Massa, brate. Massa. Moj album je u planu, naravno. Trebao bi da izađe sledeće godine u proleće, bar su to neki onako okvirni planovi. Ja se nadam, a pre toga naravno par singlova. I to je to. I ovako, ja imam ovde jedan tekst koji ću da prilagodim malo situaciji. Kaže, neđe Srbin sakriven u gori, a neđe Nina se meni sakrila. Tako da pevamo Nini. Neđe Nina. Nina! Nina! Ja se nalazim u Knez Mihajlovo i pravim kompletnu budalu od sebe zbog Nine Petković, koja sedi negde i pije kafu. Mene je sramota pošto ja tona jednog nisam ubola i mislim da sam morala da odustanem od ovog posla uličnog svirača. Ja stvarno divim svim tim ljudima i još jednom to moram da kažem. Za tih 10-15 minuta, ne znam ja koliko sam imala performans, skupila sam 133. Aha. Bravo, svaka čast. To je to. Pa neću ni muzičar da budem više u životu, je preteško. Ajmo, idemo, ajmo. Izdeš umetnost. Jaodo. Koliko niste stigli da odgovorite tačno na prvo postavljanje pitanje, evo mogućnost da osvojite 30.000 dinara. Postavljam pitanje za drugog gosta. Pitanje za Ninu Petković. Iz kog grada potiče Nina Petković? Pod A, Beograd. Pod B, Kruševac. I pod C, Tivat. Tačan odgovor šaljete na 2620. Redni broj 2, za drugo gosta je pitanje, razmak. Tačan odgovor pod A, B ili C na 2620. I osvajate koliko? 30.000 dinara. Vreme za slanje poruka kreće sad. Nina će da bude sobarica danas u hotelu. Zašto? Zato što sam ja pre 5 godina, dok sam bila u inostranstvu, radila da bi zaradila za džeparac. Radila kao sobarica, čistila WC i slično. Pa hoću da vidim kako bi se Nina snašla u toj ulozi. Tvoj zadatak je da dve sobe spremiš kompletno, onako kako treba. Tu je... Čak, dve sobe. Dve sobe, znači. Tu je šef recepcije Marko i Vesna, glavna spremačica. Oni će da ti pomognu, ti kažu gde šta stoji. Tvoj zadatak je da za što kraće vreme opremiš, to je spremiš dve sobe. One nisu spremljene, znači moraš sve da zatekneš, posteljine, sve ono što treba da uradiš. Za što kraće vreme. Ja merim vreme, Sonja je dve sobe spremila za 8 minuta. Radili ovde. Ovo je verovatno, koliko ja znam, stoji nešto ovako. To kao čistim. Ovako. Dobro. Jao. Ovo stoji ovde. Meni brz način života prija, ali u malim dozama. Ja sedem u auto i provozam se kroz centar Beograda i poludim načisto. O, Bože, ljudi, šta ste radili ovde? Dobro, ovo ide tu. Ovako preko. Jeste. Dobro. Jel treba ovo ovako izgubiti? Bravo. Radila ja to u životu ovom. Jesam stvarno? Ovako. Ide tu. E da, to sam. Gde su? Jel ovako ide? Gore. Tako. Dobro da napišem u zavesu. Fino izgleda, dobro. Gosto.
gotovala. Ja nisam osoba koja je baš nešto za spremanje. Uvijek sam imala majku moju koja to radi za mene. Idemo dalje, druga soba, druga soba. A, kupatilo. Dva ova, okej. Okay. Sve na mjestu, ovo stoji tu. Malo perem ruke. Prvo napravim frizuru, ajmo dalje. Dobro. Gasi se svetlo. Jao, neću stići ovo da uradim. Čekajte, jastuki ide gore. Ja sam uvijek zaljubljena. Ja sam srećna zaljubljena osoba, dugo u vezi. Aj, komila, krevet. Šta ja radim, dobro? Idemo prvo. Jorgan, to koliko ima vremena. Bravo, čokoladica! Hvala. Kad se žuri. Pako. Oh, navesti. Dobro. Svakom peda kafica, šećer. Ovo, ovo. I prozor. Zatvorimo. Učemo. Zavesu. Jo! Koliko bi ostalo vremena? Sve je gotovo za 8 minuta. A? 8 minuta. 8 minuta? Strašno. Pa ovo treba dogurat do sobe svaka im čast svana. Joj. Počnem, a? Već se broj vrijeme. Ja. Aha, ova, jel? Jel treba da bude zatvorena? A otvorena? Trebali ste mi prije reći za to zavisu. Vrijeme. Što se tiče moje karijere, ja sam planirala da će odmah nakon izlaska biti nekih svirki, da će odmah početi da radim, međutim to je malo stalo. A što u kantu? Mislim, u kantu, jel? Što da radim s njim?